14. februar. Vi ste već očišćeni rečju koju vam govorih. Evanđelje po Jovanu, glava 15, 3. stih. Rečju je Gospod svet stvorio, rečju svet obnovio, rečju greh je praštao, bolesti lečio, zle duhove izgonio, bure i vetrove utišavao. Rečju svojom svetom on i sada ljude čisti da bi očišćeni veći plod doneli. Kao loze kad se saseku i očiste, reč je Gospodnja silna, jer od svesilnoga izlazi. Rečju Gospodnjom nebesa se stvoriše. Reč je Gospodnja svetla kao sunce, no kad treba i vatrena kao sunce, te sažiže sve ono što ide protiv Gospoda. Reč je Gospodnja slatka kao med, no kad treba i gorka kao lek. Reč je Gospodnja dobrodošla kao prijatelj koji kuca na vrata baš kada je najpotrebniji, no kad treba, reč je Gospodnja kao sudija koji zatiče u grehu i sudi ne dopuštajući izgovora. Reč je Gospodnja istinita, pravedna, mudra, milostiva, zato je tako sve silna. Niko i ništa joj ne može protivstati ni na nebu ni na zemlji. I reč čovečija je moćna kada je istinita, pravedna, mudra, milostiva. No kao što jednoga diva bolest može da iznuri i oslabi, tako da postane nemoćniji od deteta, tako laž, nepravda, ludost i nemilost onemoćava reč čovečiju, te postaje ništa kao škljocanje lisice protiv meseca. Ko štedi reči, taj ih kuje od čistoga srebra, a ko ih nemilice rasipa, taj mora da meša zemlju sa srebrom. Reč je tvoja, o Gospode, život i istina. Očisti nas rečju tvojom svesilnom, kao što si očistio apostole, da mnogi rod rodimo i carstva se tvoga udostojimo. Tebi slava i hvala vavek. Amin.